Privođenjem 10 Srba i maltretiranjem njihovih članova porodica i upadima u kuće nastavlja se politika sile usmerena ka našem narodu na Kosovu i Metohiji. Da li je najnovi incident odgovor na Otvoreni Balkan? Pitamo naše goste. Sa nama ovoga jutra Milica Đurđević. Milice, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli, kako ste? Da, evo, dobro. Dobro. Gospodin Ljuban Karan, dobro jutro Ljubane. Dobro jutro. I gospodin Demo Beriša. Demo, Milice, da raspravimo, ovdje je Vojislav Šešelj rekao da, mada sam ja ponudio da, s obzirom na tvoje visoke rejtinge, da on pređe u tvoju stranku. Prvo, da li bi ga primila? Pa ja to ne mogu da kažem bez odluke stranačkih organa, tako. Dobro, neki referenda. Dobro, kod vas je demokratija, tako. A šta će, ako je demokratija, šta će Šešelj u toj stranci? Ima istine, da. Dobro, dalje. Da li je istina da si ti isključena iz Srpske radikalne stranke ili se je pobila s nekom radikalkom? I da je on morao da vas razvađa. I da ima snima. I da ima snima koji će biti objavljen ovih dana. Jer on inače ne voli nasilje, je li tako? On je čovjek koji je za te intelektualne dvoboje, nije ni za kakve super. Škora od banana nikako. Nikako. Pa ne, to je, da. Pa znate šta, to je... Milica je gabaritna žena. To je nedostojno i komentara, eto, verujte mi, mislim, kako da vam kažem, ja sam pratila njegova... Ako se javiš, njegove nastupe, njegove nastupe u Haškom tribunalu i ja zaista cijenim... Reci neku lepo reč. Pa ne, ja sam to rekla dok je on bio u studiju, jer mislim da je to korektno, ja zaista cijenim njegovu borbu u Haškom tribunalu, a da podržavam njegovu političku borbu, verovatno bi bila deo te stranke. Ali je ti nudio da budeš, da se vratiš u radikale? Jeste to, vi svi znate i bilo bi neozbiljno da to demantujem, ali opet je to na njemu da on kaže, jer zaista mislim da nije sada ni vreme ni mesto da mi između sebe se nešto trvemo i žao mi je što su čak na jedan način pokušali da napadnu i mog oca. Verovatno je to pre svega napad na mene, ali kako da vam kažem, kada baci neko kamen na čoveka kao što je moj otac Rajko Đurđević, koji je vama dobro poznat i o čijoj biografiji nema potrebe da govorim, mislim da je pre svega bacio kamen na jednog pravednika i na jednog čoveka koji je čitav svoj život posvetio i koji je mnogo bolji definitivno od svih nas, uključujući i mene. Ali dobro, to je sve u žaru političke borbe i ja to i ne osuđujem. I koji od politike ništa nije dobio, nego samo izgubio? Jest. Mi smo zaista kao porodica poprilično stradali zbog toga, ali mi se ne žalimo, mi ne jadikujemo, mi ne želimo da budemo predstavljeni u javnosti kao žrtve zbog toga. Jednostavno, to je sve deo te borbe i mi da možemo ponovo da vratimo vreme, uverena sam i moj otac, opet bismo sve isto učinili. Jer ja evo za 30 godina svog života nikada nisam čula svog oca da je rekao jednog trenutka, joj šta je meni ovo sve bilo potrebno, pa mogao sam nešto drugačije, da budem ugledni novinar i dalje, da ne budem cenzurisan. Dosta za privatne obračune, demo na regionalnu svetsku politiku, demo. Da li su ova hapšenja u Štrpcima, Presijeka opštine, najavljuje se hapšenje članova vlade sa srpske liste, da li je to otimanje Brezovice, skijaškog centra koje je Haradinaj već godinama pokušao da proda Francuzima, koji ipak oko toku pod srpskom kontrolom ili nastavak ovih demonstracija protiv Otvorenog Balkana u Tirani? Ne mislim da je nastavak protiv demonstracije, nego mislim nešto suprotno. To je potpuno slabljenje, pokušaj slabljenja srpske liste nakon objavljivanja crne liste američke vlade o Zvonku Veselinoviću i Radojičiću. I onda je to nastavak dokazivanja da je kompletna srpska lista zapravo kriminalizowana. Jer oni su govorio, čak i neki delovi opozicije u Srbiji, da je sever Kosova centar kriminala, a sad hoće i Kosovsko pomoravlje da kriminali. Ovdje imamo drugačiju situaciju. Kada govorimo o severu, to je jedna priča koja ima drugačiju potpuno i organizacijski i ostalo, a ove su slabije tačke srpske liste, jer je lako napasti taj narod u Štrpcima. Mislim da je 12.000 stanovnika opština Štrpci. Bilo bi zanimljivo vidjeti ukoliko je to tačno da su ti ljudi od gospodina Nikolića i svi koji su učestvovali geometri
ostali, načini geometrijske službi i ostalo, da su zapravo, ko su ti kupci ti stanova, da li su to Srbi iz centralne Srbije ili su zapravo Albanci iz Prizrena? A kada se tiče Brezovice kao turističke atrakcije, ona je pored Kopaonika i Stare planine jedna od tri najlepši turistički atrakcija Srbije, sigurno da ima to veze. Bežanje, pritisak koji se vrši na Aljbina Kurtija nakon istorijskog, ljudi kažu da je to dobro, ja kažem, Otvoreni Balkan je istorijski dogovor između Edija Rame Zajeva i predsjednika Aleksandra Vučića, jer stvara drugačije. Ja to ne vidim samo kao kroz ekonomski prosperitet zemalja u okruženju, jer će veoma brzo shvatiti i Bosanci, odnosno Republika Bosne i Hercegovine, Crna Gora i samo Kosovo. Pritisak se vrši jak na Aljbina Kurtija da se priključi od građana, od svih analitičara, od svih... I stranci traže da se priključi. Jer je to deo rešenja za Kosovo. Između ostalog, Vašingtonski sporazum je podrazumevao i uključenje. A kada sam rekao, pored ekonomskog, mislim da je istorijski, zato što mislim da će veoma brzo ljudi shvatiti šta je to dobro iz tog paketa potpisanog sporazuma, a drugo, mislim da će kretanje ljudi omogućiti da će prije shvatiti i da će doći prije do direktnog razgovora između srpskog i albanskog naroda na Kosovu i da će prije doći do pomirenja, jer je to neophodno u ovom trenutku. Svi ekonomski razvojni pravci idu preko Kosova za Albaniju, za dalje, a ovde... Ajde, idemo, objasni mi, kako je moguće da, evo, Evropska unija finansira put mira od Niša do Merdara i da, iako je to put Albanaca za Evropu, da se oni tome protive, iako je to više u interesu Albanaca sa Kosova i Albanaca iz Albanije nego Srbije. Mi imamo na čelu politike, trenutno većinu u kosovskom parlamentu ima Aljbin Kurti koji ne zna i nema rešenje kako. Ljudi sa Kosova nisu ti koji podržavaju tu, jer na samim lokalnim izborima su dokazali da politika je debakl i put mira koji ja svakodnevno i juče sam razgovarao sa ljudima koji su došli, imaju muku jer nemaju šta da rade. Juče sam između ostalog razgovarao sa ljudima da im se omogući da rade. Ima deo ljudi koji rade na putu od Pojata prema Čačku. Moravski koridor, ima i koji rade na železnici, ima koji rade, govorim isključivo u ovom trenutku isključivo onim Albancima koji žive na Kosovu i ne posjeduju dokumenta centralne Srbije. Znači, govorim onim ljudima koji su zarobljeni politikom Aljbina Kurtija i ta politika će se rezultirati s time, oprosti, ona će rezultirati s time. Dva pitanja na koje će on sam sebe da sruši, on, mislim, na Aljbina Kurti, jeste zapravo Otvoreni Balkan i drugo je pitanje formiranje zajednice srpske opštine. U ovom času, pa dobro, na tome se već srušio Tirana, Skoplje i Beograd, pa to je ostvarenje sna Albanaca, to je velika, više je to velika Albanija nego velika Srbija, a oni su demonstrirali u centru Tirane da je Rama izdajnik, da on sa Vučićem pravi veliku Srbiju. Prvo, Rama u ovom trenutku u Albaniji ima apsolutnu većinu i apsolutnu podršku. Edi Rama u svim lokalnim sredinama vlada, ima stabilnu vladu i ono što je pokušaj sada da se uradi od bivšeg premijera Albanije Salija Beriše i Baše, Demokratska partija zapravo podelja... Ne, zapravo su oni u sukobu. Oni su se podelili i ovo pokušaj dobijanja poena od strane Salija Beriše na nacionalnom nivou u smislu da je Edi Rama izdajnik, kako ga oni nazivaju, zapravo je promenio... Da radi za Vučića. Pa ne radi on za Vučića, on radi za sve Albance. Ali evo, Ljubane... Evo koliko pre 15 dana su potpisali sporazum takozvano Kosovo i Albanija o ukidanju granica. O čemu mi ljudi pričamo? Čime se mi zanosimo?
ukidanjem granica, ako te zanima. Pa ne, ali čekajte. A ne, ratovanju za granice. Mi se, ali nije uopšte stvar o ukidanju granice. Nek se ukidaju sa Republikom Srpskom i sa Makedonijom. Pa evo, ajde, nekam proba Srbija to da uradi sa Republikom Srpskom, pa da vidite kako će reakcija da bude. Da li smo mi svesni da nema granice između takozvano Kosova i Albanije? Da li smo svesni da 80 sporazuma između Prištine i Tirane potpisano, gde oni praktično deluju i nastupaju kao zajednička država? Ali milice, to je već nekoliko godina. Neki srbofil koji je koristan za Srbiju. On čovek ima svoju agendu, a to je velikoalbanska agenda. Da li će on na toj agendi da odstupi malo pa da kaže ajde korisno i sa Srbijom? Verovatno hoće, jer je to, da kažemo, jedan vrsta političke strategije. Ali nemojte da se zanosimo. Pred našim očima se stvara Velika Albanija i Srbija to mora da ima na pameti. Inače, ćemo i da su ti problem. A oni kažu, to je Dušanovo carstvo, četa Jugoslavije. Pa teško da je to Dušanovo carstvo. Posebno taj autoput koji ste vi pomenuli prolazi, treba da vidimo gde prolazi. Znači, prolazi kroz sela u kome žive Albanci. Ne prolazi ni pored jednog srpskog sela. Odnosno, sela gde žive Srbi. Znači, naši ljudi su isključeni. Pa teško da će neko iz Medveđe da ode da živi u Drač. Zaista je jako teško. Ali evo, ako bi se uključila Podgorica, Sarajevo, Priština, onda i srpski nacionalni korpus se zaokružuje, ne samo albanski, zato da je to šansa za sve. To je kao ona Jugoslavija sa otvorenim granicom. Pazite, ako do toga dođe, a ja očekujem da bi moglo da dođe do toga, jer ipak su ekonomski interesi jako važni, pritisak građana, stanovnika tih država nateraće političare da malo razmišljaju, da razdvoje ove političke stvari od ekonomske. Politička borba će se nastaviti, to je sigurno. Ali ne smeta ovo ekonomsko uvezivanje, jer očito Evropska unija nas neće, nikoga sa Zapadnog Balkana, kako oni to zovu. A ako pogledamo način razvoja i ovu otvorenost prema celom svetu drugom, da Evropska unija ne sputava nas. Nama Evropska unija i ne treba, što se tiče ekonomskog razvoja. A svi tamo ulaze upravo iz tih razloga. Vidite, ove države koje su već u ekonomskoj uniji imaju velike probleme i imaju velike proteste što se tiče centralizovanja Evropske unije i nekih direktiva iz Brisela. Pa čak i po pitanju Srbije. Evo vidite izjavu, da li je to bilo juče, danas, mađarskog ministra inostranih poslova. On kaže, aman ljudi, kad se obraća Evropskoj uniji, razgovarajte sa Srbima, a ne o Srbima uvek. Znači, to je jedna jaka poruka. Ali evo vidimo da Mađarska najavljuje da će stopirati sankcije protiv Dodika, da će veto možda uložiti i Slovenija i Hrvatska. To je nekad bilo nezamisleno. Jer oni su ostvarivali nemačku politiku, a nova nemačka ministarka spoljnih poslova, Annalena Baerbock, najavljuje da treba Dodika uhapsiti, da treba vojska da zauzme Brčko, da podeli se Republika Srpska po koridoru na dva dela. Pazite, te razlike unutar Evropske unije toliko su sad očite. Nije i bilo ranije. Nije i bilo dok nije bilo veliki problema. Čim su pojavili se veliki problemi, odjednom je kod njih porastao taj sebičluk i najjači grabe sebi, a za ove manje šta ostane. Prvi koji su se suprotstavili toj logici i tom načinu upravljanja Evropskom unijom su Mađari, tu su sad i Poljaci. Može će i Poljska glasati protiv sankcija za Dodika? Sasvim moguće, zato što im Evropska unija nameće unutrašnje zakone koji nemaju neke velike veze sa Evropskom unijom. Oni jednostavno veliki hoće da diktiraju. A to je nama dobro poznato i zato smo mi većinom ovde u Srbiji za samostalnu i nezavisnu politiku. Nama je tog upravljanja stranaca stvarno preko glave. I ova politika je trn u oku zato što jednostavno velike sile neće dozvoliti tek tako da mi budemo potpuno nezavisni i vojno-neutralni. Ta politika za njih je neprihvatljiva, iako je oni prihvataju deklarativno, a sve će uraditi ispod žita da to obore i da sruše. Vidite i sada, Srbija se napada iz tri pravca, da se vojnički izrazim. Znači direktno Beograd,
predsjednik Vučić preko naše južne pokrajine Kosova i Metohije i preko Bosne i Hercegovine, gde žele da unište Republiku Srpsku i hoće da blokiraju uticaj Srbije, iako je ona potpisnik Dejtonskog sporazuma i ima svoje obaveze. Ona je i garant Dejtonskog sporazuma. Znači, tri stvari hoće da reše jednim potezom, a to je promjena aktuelne vlasti. Da dovedu poslušnike i da reše sve ove probleme koje su... Ali, Ljubane, mi imamo sad situaciju, ranije su Srbi napadani da su ratni zločinci, sad da su kriminalci. I za Dodika, i za Srbe na Kosovu, oni su kriminalci. Čak Gabriel Escobar, koji je američki predstavnik za ovaj region, kaže nema etičkih sukoba u Bosni i Hercegovini, to je samo borba protiv kriminala i korupcije na visokom nivou. Uvek će se povod naći, a to je jedan opšti povod, kažete mi, državu u kojoj nema kriminala. Ali oni hoće da kažu... Oni hoće, ranije su Srbi zločinci, Srbi ratni, sad su kriminali. Da, inače, trgovina drogom je legalna. Da, trgovina drogom je... Čekaj, evo Albanci imaju vladavina prava. Da, da, tamo je sve pod kontrolom. Ja ću iskoristiti prostor kod vas danas da iznesem ekskluzivne informacije. Nemoj samo protiv naroda i države. Pa vi znate da sam ja najbolji advokat naroda i države. Samo to, drži se. Posebno kada je preko puta mene u nekom, ajde da kažem sada, već zamišljenom smislu gospodin Nenad Čanak. Čekaj, ti si bila u duelu s njim, ali nešto si ti pokvarila, pa on neće sad s tobom da se pojavlja. Jeste, pokvarilo se nešto. Žao mi je što nakon tog duela on očigledno izbjegava da u nekim narednim emisijama suoči stavove sa mnom, ali evo o čemu je reč. Dakle, sad ćeš ti da ga izazoveš tim materijalima, da će on morati da će izađe na Megda. U svakom slučaju pozvati njega, naravno, jer prosto to je korektno i časno da kada od nekome i nečijim poslovima iznesete određene činjenice, da ga pozovete da ukoliko smatra da ovo što sam iznela nije tačno, da dođe da demantuje. Dakle, ja iznosim činjenice, a on ako ne zazire, neka izađe. Ja ću vrlo rado da dostavim celokupnu dokumentaciju i da odgovorim na svako njegovo eventualno pitanje. Dakle, ono što je najnovije, dva su momenta. Gospodin Karan je govorio o napadu na Srbiju iz više pravaca. Mene najviše brinu oni napadi koji dolaze iz dubine našeg sistema, odnosno iz te takozvane duboke srpske države, odnosno šta se ovdje dešava. Je Čanak deo duboke države? Čanak je, nažalost, deo državnog aparata i stranka Nenada Čanka se nalazi na vlasti u Novom Sadu, gde kontroliše od 2016. godine javno komunalno... On kaže da nikad nikakvu vlast nije imao. Evo, Gordana Čomić je njegova ministarka. Partija Nenada Čanka ima državnog sekretara u vladi Republike Srbije. Ovdje konkretno govorim o Novom Sadu, gde stranka Nenada Čanka kontroliše javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizaciju od 2016. godine. Stranka Nenada Čanka preko Mirka Dubroje, Karin Komerc, dovodi obaveštajca hrvatske službe, Miju Kovču, čoveka koji je pucao na srpski narod. Ovo su jako važne stvari. Gospodin Karan da uvati obaveštajca. E, ovako. Narodno hrvatske, bio si u Slavonu. Ja ću gospodinu Karanu vrlo rado, daj mu materijal da ga vata, kao i svim nadležnim institucijama, da dostavim neophodne podatke. Dakle, dovodi Miju Kovču, hrvatskog obaveštajca. A otkud mi znamo da je obaveštajca? Čekajte, molim vas. Možda je pošten Hrvat. Zato što su to javno dostupni podaci. Toliko je pošten da mu u Hrvatskoj ne daju tendere i da su ga označili kao kriminalca. Taj čovjek dolazi u Novi Sad. Ti kažeš da je on u Hrvatskoj kriminalac, a ovdje je obaveštajac hrvatski. Pa to je nemoguće. Pa ne, pa to jedno s drugim ide. Kako ide? Pa lepo, jako lepo. Pa nije ni prvi ni posljednji. Nije ni prvi ni posljednji koji se u ratu prokazao kao veliki ustaša, a kasnije je počeo da se bavi kriminalom. Ali znate šta? Dobro, bilo je to i u Srbiji. Neka se bave nadležne institucije. Ja samo postavljam pitanje. Gde su srpske firme u Hrvatskoj? Šta je radio taj čovjek? Gde su srpske firme u Hrvatskoj na tenderima? Znači, mi imamo u Vojvodini okupaciju hrvatskim kapitalom. Mijo Kovčo dolazi u Novi Sad. Nenad Čanak, pošto kontroliše ovo preduzeće, koje tako vodi da će Novi Sad na leto da ostane bez vode, jer na taj način se nesavesno vodi. Šta je taj čovjek uradi? Taj čovjek dobija tendere, pokušavam da kažem. Dakle, ovo su stvari zbog kojih ja mogu vrlo da budem zabrinuta za svoju ličnu bezbednost. U vašem javnom prostoru, kada to izgovorim, neka znaju građani, ako mi se desi neka kora
Prijaviti to policiji. Ne, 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 evo, ovo je moj javni apel. Da se mi se nadležne institucije jave. Znači, ljudi moji, u sred Srbije, u Novom Sadu, gde žive naši krajišnici, koji su proterani sa svog ognjišta, od strane raznih tih Mija Kovča, sada iz svog džepa finansiraju firmu Mija Kovča, koja ima samo jednog zaposlenog, toliko mu je uspešna firma da u njegovoj podružnici u Srbiji ima samo jednog zaposlenog, dobija tendere preko Nenada Čanka u vodovodu i kanalizaciji u Novom Sadu. Isti taj Nenad Čanak izlobirao je da on i u Valjevu dobije taj tender i UKP sada češlja te poslove tamo, jer možete da zamislite kako su oni to radili. Po najvišim cenama, sa najmanjim kvalitetom, srpske firme, naše domaće, ne konkurišu na tenderima, sprečavaju se na svaki način. Dokumentacija se namešta tako da mi Kovču dobija poslove. Dakle, da mi čoveka koji je pucao na srpski narod, dovodimo u Srbiju da punimo njegove džepove. Molim vas, tako vrata 90. godina. I dan danas, on je sam rekao, ja sam napustio Hrvatsku obaveštenu službu 2016. godine. Svako ko se time bavi, zna se da se služba ne napušta. Jednom obaveštajac, uvek obaveštajac. Čuje, pitamo, Kana, je to istina? Još jedan moment. Prostite, gospodine Karan, ovo je jako važno. Ljudi, ovo nije šala. Ovo nije šala. Znači, ja apelujem na nadležne institucije da dobro prečešljaju, da utvrde ovaj kriminal i korupciju koja se tamo dešava. Nenad Čanak nam dovodi hrvatski kapital u Srbiju, odnosno iznosi srpski kapital u Hrvatsku preko ovakvih ljudi. Namešta im tendere. Taj čovek za to sve vreme, Nenad Čanak, šalje, ovo je bitna stvar. Rekla si, Milice, neka nadležne utvrde. Ne znam o čemu se radi. Da li znate šta se juče desilo? Mlađan Malešević, koji je direktor u vodovodu i kanalizaciji, Čankov čovek, i juče bio u Crnoj Gori. Mi sve znamo i gde su sedeli i šta su radili i šta su jeli i šta su pili. Čekaj, pa neće valjda vodovodi kanalizaciju, da mi u Đukanović, čekaj polako. On je išao da se juče dogovori sa Milom Đukanovićem. U stvari, oni su sve dogovorili. Čekaj bre, zajednička kanalizacija i vodovod. Čekaj bre, čekaj, Podgorica, Novi Sad. Ne, ja se danas ne odvajam od Milice u interesu njene bezbednosti. Čuvaj, čuvaj, čuvaj. Ali samo da objasnim jednu stvar. On je otišao da se dogovori da sa crnogorskom, odnosno Milovim Crnogorcima, izađe na izbore u Srbiji, da iskoristi manjinski status, pošto vi znate da manjine imaju drugačije uslove za izlazak na izbore. Čekaj, da će Čana kao Crnogorac da se kandiduje na srpski izbore? Tako je, znači mi to dopuštamo, dajemo mu sredstva. Srbija je demokratska zemlja, možeš šta hoćeš. Srbija je demokratska zemlja, ali po našoj grbači. Srbija je demokratska zemlja tako što se iznose pare iz Srbije. Ljudi, ovo su ozbiljne stvari. Milice, rekla si, idemo na veće probleme. Ja ne znam veći problem od ovoga. Kad ćemo da stanemo na put? Ti imaš veći problem osim Nenada Čanka. Izvinjam se, samo da kažem da to nije prvi obaveštajac koji kad mu prigusti radio protiv Srbije pa beži u Srbiju. Bilo je toga već... O tome treba da... Evo, ja ne mogu da zaboravim cenu posle 2000-te jednog dana zvoni meni Interfon. Nije u Novom Sadu, nije u Beogradu. Ali u Novom Sadu konkuriš na tenderu. Ali Beograd je... I nije formirana Milice juče i prekjuče, nego je konkurisala pre 4 godine. Ali evo... Odnosno 8 godine. Tako je, tako je. Ali sad je tender na... Znači, gospodin koji je formirao... Na dnevnom redu. Ja ne znam za Čanka, ja znam koga je dobro. Ali evo, ti si obaveštajac. Doveo ga je Mirko Dubroja. Evo, posle 5. oktobra... Ali baš mene briga i za Mirka i za Slavka. Mene zanima kako da mi zaštitimo srpsku imovinu. Ali govorim da je Beograd i Srbija su demokratski. Uvek bili. I jedne noći, posle 5. oktobra, meni zvone Interfon i kaže ovde Dejan Košut. To je unuk Franje Tuđman. Kaže... Oni mene, kaže, tamo, sad došao Rača na vlast posle Tuđmana, oni, kaže, mene računaju kao Marka Milošević, ja sam pobegao u Beograd. I tražim posao. Dejan je bukvalno imao streljane, da je gađao i Srbe. Imao banku, radio šta je teo, kao Marko Milošević. I pobegao, ovde otac mu je bio u Zemunu, došao kod njega i... Kaže, ja bi radio nešto u Srbiji. Ja kažem, šta bi radio? Kaže, bilborde. Ja kažem, kak' je bilborde? Ovde se i Srbi međusobno pucaju zbog bilborde. I onda on smisli nešto, ono uslužno, oni skuteri da raznose poštu, oni kurirska pošta. Tako pošto je. Sad radi neke poslove. Tako da, Beograd je otvoren. Čekaj, Milice. Nemojte da banalizujemo ljudi.
Evo, gospodine Mariću, je li vi smatrate da ova firma treba da dobije tender u Novom Sadu, iako ne ispunjava uslove? U Valjevu. Ako zaslužuje. Kako može? Pa, ja govorim o tome da je ta firma... Za Valjevo je nadležna Katarina. Mi ovde branimo Valjevo. Ja ću u nedelju da iznesem ovo, jer da je sve bilo regularno, nije bio kafe, bio Valjevo. E sad, odakle nam prete? Ako mi nemamo većih neprijatelja od Čanka, onda Srbija je bezbedna. Imamo mi većih neprijatelja. Šta misliš da je? Ima sigurno da ima većih neprijatelja i ima često puta da mi zapravo, kada posmatramo, ovo je za privredni kriminal, ovo ne to treba nadležni organi da hapse ako je to problem. Kako će ljudi da rešavaju, ajte da budemo da su ozbiljni. Evo, mi podržavamo da se hapse ako je to rešavaju. Ali neko mora da im kaže. Evo, ja sam rekao. Vidite vi šta se dešava. Pa čekajte, 20 godina. Ima. Pa ja sam to pokušala, ali očigledno da nemam mogućnosti. Pa je li rečeno? Ja sam rekla, ali gospodin Marić se setio kurirske službe da uporedi sa tenderima. Dobro, ako smo Todorića preživjeli, valjda ćemo i toga. Nemojte više samo da nikoga preživljavamo. Postoje veći bezbednosti riznici u odnosu na ovo, a to jeste potpisan sporazum juče u Prištini između Danske i vlade Kosova o premeštaju 350 zatvorenika, građana koji nisu Danci, znači lica koja nisu poreklom iz Danske nego iz drugih zemalja i vraćanje u Gnjilanu, u zatvoru za neki 200.000 eura. Ti hoćeš da kažeš da Kurti uvozi kriminalce, nije mu dovoljno albanske kriminalaca, nego iz evropski zatvor. Kupuje ili naplaćuje smeštaj kriminalaca i ti kriminalci, kada odsluže te kazne, a to su svi kriminalci do 10 godina osuđeni, gde će oni da idu? A postoji taj rizik u određenom trenutku da se oni mogu zloupotrebiti jer su jeftina živa roba. Možda i oni dobiju neko preduzeće u Srbiji. Ne, možda obuku uniforme. Ne bi me čudilo. Dobili su u Milanu. Hvala, eto je najlepši. Gotovi smo sada za danas. Ja vas sada vodim u Svrljig.